Titova da je auto nađen. Vlasnik je na papiru Željko, da, ali auto bio poklonjen meni, tako da ja auto sam ja vozila regularno nekih 4-5 godina, tako da bio je u mojoj državi ili kako se to već... A čekaj, jesi ti imala neki dokument kojim, na kojem je pisalo da si ti mogla da koristiš taj auto? Ne, nisam imala, zato što sam prosto verovala čoveku s kojim sam živjela 8 godina i mi nismo otišli kod notara da to prevedemo. Inače, apsolutno, ja, svi koji mene znaju, znaju da je to moj auto, čak i Željko to potvrdio da on meni poklonio taj auto. Ali sa pravne strane, dakle, Željko tebi nije ukrao auto. Ne, tako. Nego je samo uzao on svoje. Ono što je svoje. Da. E, pa to. A šta se još dešavalo među vama? Govorila si o nekom nasilju da si pretrpela sa njim, da te je čupao, ne znam. Ja to nikada nisam izjavila, to je totalna glupost. Ja sam samo rekla da sam doživljavala psihičku torturu, nikada nikakvo nasilje, fizičko i tako dalje, znači ništa od toga, to su malo novinari iskarikirali kao i sve ostalo što vi radite. A kako psihičku torturu? Šta ti je govorio? Na koji način ti je vređao? Da li ti je rekao pričao neke konkretne imena? Pa ne, on je uvek bio dosta jako ljubomoran, možda zbog te razlike u godinama između nas, koje, kako su godine prolazile, sve je bila nekako evidentnije. U početku, što ste mi vi malo prepitali, šta ću ja sa njim, eto da kažem ovako javno pred kamerama i svim ljudima. Nas dvoje kada smo se upoznali, on je prvo bio drugačijeg duha, drugačije fizički izgledao, fizički izgled je najmanje bitan, jer svi mi negde starimo, to je totalno nebitno, ali kažem, bio je drugačija osoba totalno, karakterom, duhom, tako da, ali čekaj, ne znam što se čovjekom da. Ali čekaj, rekao ste fizičko maltretiranje, možda nam kažeš šta je tačno rekao, kako te je nazivao, kako te je vređao? Da se setiš nekih reči. Vređao, nisu to bile samo uvrede, znači kad, gde god da krenem, to je bilo šta si to obukla, zašto ideš tako. Bio je problem u minićima. Bio je problem. Sekuteo. Evo i sada mi se odvezala ovaj... Sve puca. Da vidi kako bi je plakao. Istina. Sve puca. A jesi bila vera? Da. Ja sam taj inače tip stvarno kada sam sa jednom osobom jako sam lojalna i nemam vremena da nešto sad... Ali moraš kod gledanici, on nju najviše zanima. Šta je on tebi rekao? Gusko, kravo, kokoško, šta? U kojim momentima? Šta ti govori? Šta ti pravi? Ne mogu to da budu samo uvrede, psihičko maltretiranje. Postoje i druge stvari. Naprimjer, eto, mi smo imali situaciju u kući da nama 24 časa bila puna kuća, što pevača muzičara, da se bilo uveče do kasno, da ja nisam mogla da spavam, da živim normalan život jedne normalne žene, devojke. Tako da... A ti si htjela da budeš domaćica? Ne, nisam htjela da budem domaćica. Htjela sam da budem osoba koja je vredna poštovanja, koja je njega poštovala i mislim da svako zaslužuje da ima pravo na odmor, da ima pravo na normalan život, a sad domaćica, šta, mislim, šta se pod tim podrazume. Naravno da sam bila domaćica. A da li je to da alkohol u druženjima bilo i drugo? Ne, zaista ne. Ne mogu to da kažem, Željko ne konzumira nikada, nije konzumirao nikakvu vrstu opijata, što se tiče narkotika, tako da apsolutno. A kad je prestala ljubav među vama? Sa moje strane, pa sigurno 2-3 godine nakon pre raskida. Ali jednostavno takav je splet okolnosti. Što si bila sa njim u 2-3 godine? Pa da, to me svi pitaju. Bila sam zato što sam jednostavno bila mlada i nisam imala podršku da krenem u samostalan život i zbog straha. Samo da te pitam nešto, ti si jako lepa devojka. Zašto si morala da recimo staviš tolika usta i to? Zašto si imala potrebu za tim? Kad si zaista prirodno lepa. Pa zato sam se to tako sviđa. Vole me to, neke druge devojke stavljaju velike grudi, ja volim velike krupne oči, velike usne, tako da... To Željko platio ili... Pa ne, sećam se zaista. Ne, samo te ložu te automobile, da li ste u koji izgledaš? Pa, što je to bitno? Totalno je nebitno. Mislim da je totalno nebitno da li... Bio galantan. Svakom je nešto galantno i drugo, znači to je bio neki normalan život, nikako sad neko preterivanje, ali lepo smo živjeli. A da li istina se tu kao? Da, lepo bilo. Nikada. Apsolutno nikada. No, no, no. To ja prvi put čujem, zaista. Nije me tukao, nikada nije podigao ruku na mene. Lagala bih, naravno, kada bih to rekla, ali nekada je i to psihičko nasilje gore od fizičkog. To je najgore svake postimano. Bože, stvarno se ne sjećam. Iskreno rekla bih ti, ali bilo je jako davno.